Ako si sada tu, potpuno razumem koliko je teško želeti dete, a iz meseca u mesec imati negativne testove za trudnoću, ili ako prolaziš kroz proces vantelesne oplodnje, apsolutno znam koliko je naporno i teško izdržati i istrajati u jednom takvom procesu. Ovo je moja priča vezana za insulinsku rezistenciju i trudnoću. Ćao svima, moje ime je Bojana, za vas koji me ne znate. Ako ste prvi put na kanalu, ja sam neko ko ima dijagnozu insulinske rezistencije i ko se uspešno izborio sa svim njenim izazovima i danas živi jedan kvalitetan život bez toga da mi insulinska rezistencija utiče na kvalitet života i na moje zdravlje. Ovo sam postigla promenom ishrane, a ako te zanima više o ovoj temi, na koji način i ti možeš da promeniš ishranu i postigneš isto, pozivam te da pogledaš na linku u opisu profila. Tema insulinske rezistencije i ostajanja u drugom stanju je, tako reći, goruća, jer insulinska rezistencija i sindrom policističnih jajnika danas se zapravo vode kao najveći uzročnik neplodnosti kod žena. I ovo je isto tako bilo i u mom slučaju. Ja sam tom temom počela da se bavim 2016. godine, zapravo kada sam i dobila dijagnozu insulinske rezistencije, a pre toga sam imala 5 dugih godina bezuspešnih pokušaja da na prirodan način ostvarim trudnoću i naravno ovo je bilo jako frustrirajuće i već počele su razne misli i razmišljenja u mojoj glavi, tako da po preporuci lekara ono što je sledeći korak trebalo da bude jeste da partner krene sa testiranjem, da vidimo kakvi su rezultati kod njega. Međutim, moje neko razmišljanje u tom trenutku je bilo, a šta ako je sa mojim partnerom sve okej? Onda ponovo negde moram da krećem sa istraživanjima šta sa mnom nije u redu i nekako mi se to činilo kao mnogo duži put, a ja sam bila jako nestrpljiva do toga da uopšte saznam šta nije u redu i naravno da što pre dođe do toga da ostanem u drugom stanju. I moja odluka u tom momentu je u stvari pala na to da sva istraživanja i ispitivanja zapravo radim u klinici koja se bavi vantelesnom oplodnjom, jer nekako sam bila uverena tu ću dobiti sve ono što mi je potrebno od informacija, jer u slučaju, kao što sam rekla, da sa partnerom sve bude u redu, da onda ja mogu da se istestiram i da konkretno rešavamo problem koji imamo. I naravno sa partnerom je bilo sve okej. Ono što je problem bio sve te godine zapravo jeste dijagnoza insulinske rezistencije i sindrom policističnih jajnika u mom slučaju. Naravno, krenuli smo u ceo taj proces i nekako ostalo mi je pitanje u glavi da li je moralo to tako. Pre nego što sam uopšte počela da se bavim ishranom i samim problemom insulinske rezistencije, na koji način ona može zapravo biti stavljena pod kontrolu, šta ona u stvari konkretno uzrokuje, koji su to problemi koje ona može da napravi prilikom ostajanja u drugom stanju, zbog čega to jeste problem. Imala sam 2 neuspešna pokušaja vantelesne oplodnje i samim tim onako već mi je bilo prilično teško i već mi je bilo naporno da prolazim ponovo postupak, jer nekako nisam više želela tu neizvesnost i čak onako bila sam donekle prilično rešena da ne idem u treći postupak vantelesne, odnosno da ne idem na transfer, jer imali smo u stvari pokušaj, za još jedan pokušaj smo imali zamrznute embrione. Međutim, naravno, kad je prošla sva ta frustracija i kada je ta ljutnja na sebe, na Boga, na okolnost prošla, kada su se stvari slegle, jednostavno nisam želela da propustim šansu da ipak pokušam da se ostvarim kao majka, jer tamo mi je čekalo nešto što, eto, prosto nisam želela to da propustim. U međuvremenu sam se bavila, ovom problematikom i došla do toga koja ishrana u stvari
je adekvatna za simptome insulinske rezistencije, na koji način ona može biti stavljena pod kontrolom. I tada sam zaista dobila jedan boost u svakom smislu, znači zdravstvenom i energetskom i životnom. Mnogi stvari su se promenile u svakom smislu na bolje. I ono što mi je bilo sjajno jeste da u momentu kada sam počela pripremu za 3. postupak, dobila sam u stvari informaciju da imam mnogo bolje rezultate insulinske rezistencije, da imam mnogo bolju sliku sindroma policističnih jajnika, jer doktorka me čak i pitala šta sam to radila, šta sam to pila, šta sam koristila, jer jajnici mi izgledaju fenomenalno. Ono što je moj naravno odgovor bio jeste da sam samo promenila ishranu i da je u stvari to posledica promene ishrane. Tako da taj 3. postupak, hvala Bogu, konačno bio je i uspešan i iz njega imam blizanačku trudnoću i blizance, dečaka i devojčicu. Danas imaju 2,5 godine. Jako sam srećna i zahvalna i sebi i svemu tome što sam prošla promenom ishrane, jer to me dalo više onako i energije i elana da ponovo donesem odluku da prođem kroz jedan tako naporan postupak. Ali naravno ostaje mi uvek u glavi ono pitanje da li je moglo drugačije, da sam na vreme pronašla način na koji mogu zapravo da stavim insulinsku pod kontrolu, mogla i da ostvarim trudnoću na prirodan način, ali nadam se da će zato video doći do tebe na vreme i da ćeš ti sebi dati šansu da promeniš ishranu i da ti kontrolišeš insulinsku rezistenciju, a ne ona tebe. I hvala Bogu, radujem se ako to uradiš i ako ostvariš svoju najveću želju na jedan tako lep i prirodan način, da ne budeš u situaciji da prolaziš kroz postupak vantelesne oplodnje. Ono što je sigurno jeste da bi promjena ishrane svakako bila podrška svima i koji žele trudnoću na prirodan način i koji na kraju moraju da prođu kroz postupak vantelesne oplodnje, jer generalno insulinska rezistencija je stanje koje ne prolazi, koje ako ne bude stavljeno pod kontrolu, odnosno ako ne budemo se hranili adekvatno, može samo da preraste u neki veći zdravstveni izazov. Tako da, nadam se da te ova moja priča inspirisala i motivisala da, sebi da šansu da promeniš ishranu i da vidiš kakve će benefite sve to da ti donese, jer apsolutno sam sigurna da svaka žena koja ima dijagnozu insulinske rezistencije zaslužuje jedan vrlo kvalitetan život da živi, a ono što je sigurno jeste da to može da postigne za početak promjenom ishrane, a kasnije naravno uređivanjem svog života i svoje svakodnevice i na drugačije načine. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!